ima ljudi, evo nas nazad, prošli su vekovi i vekovi, dani i dani, ne mogu ni na ove moje prste da ih nabrojim, ali vratili su se ovi moji ovi. Pa ajde, krenemo neku novu igricu da igramo, ovo je neka nova Skinned Alive, neka indie igrica, ostavit ću u opisu videa dole da downloada možete da igrate. Pa ajmo da krenemo, sve što znam je, to je stil igrica kao ono neka PlayStation 1 grafika igrica, tako nešto, okej. Bio je kišovit dan, dobro. A, vozimo se, a. Jebote. Što mi naštelo na kamera nije, alo? Eto. Okej, vozimo se i... Smo mi ovaj koji stoji tu ili ovo? A ne, mi smo ovaj od... Neko je blokirao put. Pa sam izašao da vidim šta hoće. Dobro. Ja, sad će nas trte. 100%. 100%. Da. Dobro, sve što ga sjećam je da... Šta? Da si bio kolima, šta? Dobro, krećemo mi ili ne krećemo? Moram ja da smanjim ovo, sam sebe ne čujem kako pričam. Okej, šta sad trebamo da radimo? Što je to? Gde sam ja, kaže? Moram da izađem, okej. Ajde, dobro. Ako hoćeš da kao bliže vidiš, F da kliknem. Neke oči, šta je ovo? Šta trebamo mi da radimo? Šta je ovo? Nema veze, će idem. Ništa toga, to ćemo mi da zaboravimo. Ja, možemo nešto ovdje radimo mi. Okej, light. Aha, da, treba nam svetlo u životu, dobro. Znači, to... Okej. Ajde, možemo ovdje... O, možemo! Ćeš, jebote. Ajde, idemo. Joooo. Idemo kroz ventove neke, šta će nam sve... treba nam se... Halo? To su vrata otvorena? Nisu. Ma neću ja da gledam, bolje ja da ne gledam. Bolje za mene to. Ma da, ajde, šta? Priča je da su nas oni kidnapovali i sad mi moramo negdje da idemo, ne znam. Tako. Ali je ovo visoko, gde smo bre mi? Češ, jebote, ajde. Dobro, to nije dobro, aj će se, malo, aj tako. Preblizu jebote, to. Ajde. Ja... Šta moram? Ovo je definitivno čuo. Dobro, nema veze, ajde. Šta? Shift je da trčim. A što mi kažu da sad trčim? Baš u ovom trenutku kad sam ovdje pao, oni mi kažu da mogu da trčim za shift. Što bi to rekli? Ajde, nastavljamo koga briga. Okej, smo mi ovdje bili? Jeste. Da, ali mi je loši, ali mi je loš sprint, brate. Okej, cevi neki. Okej, možemo li šta ovdje? Alo? Sve to mi treba. Izvini što ti nisam pomogao, Pa ovdje je bila jedna motorna testera, jel da? Aj, nema, strno mi mudro, nastavljamo.
Ju, baba Senka, jel ovo baba Senka? A nije. Ajde, idemo mi polako, nema veze. I to je što čovjeka. A meni jasno nije da sad mi trebamo da idemo kad ovo... Ovdje. Pa... Ne znam stvarno šta ovdje trebam sad ja da radim. Jel ima negdje nešto da se šeta ovdje, šta? Ovo ključ neki. U, knjiga. Ključ, to mi reci, volim ja kad vidim ključ. Dobro. Ljudi, vi znate da se ja ne plašim horror igricu, to ste već vidjeli u... Povlačim tu reći, ništa poznam, ne, povlačim. Ovo knjiga. Lele, nema ničega u ovoj knjizi. Alo, ko ostavlja ovo meso ovdje, ej! Ovo kosa mi ne mnogo, moram da se ošišam. Šta vi hoćete? Hoćete prevoz da mi date? Hoćete prevoz? Nećete prevoz da mi date. Ej, jedite govno oboje. Sve je zaključeno, očigledno. To definitivno nije. Okej, šta mi je od... Pustit ću ti ja samo, tu ne brini si ti, ajde. To nećemo se zjebamo s time. Ajde, dobro, šta sad? Evo ga ovdje opet. Okej, šta je ovo, lele? Samo imam, da kažem, to nemam ništa drugo da... Kako čudan zvuk. Ej! Alo, nemoj ti jebam ja sad mater. Spomenuš to, ko ti rekao da možeš da spomenuš? Ovdje ništa, baba Senka, nije. Ovo nije bilo otključeno pre... A ne, to je ovaj lik ovdje što mi se okrenuo, što sam mu... Ko znam šta sam mu radio. Meni je stvarno jasno nije da ja sad mogu da idem. Da su ovih dvoje koji chilluju. Možda sam ovdje, nisam išao. Lele, da ti noga otišla, jeli, glipteru. Okej. Ovo mi daje Outlast vibe-ove, onaj prvi deo, ono sve s ovim, kak se zove... Stvarima, ko zna. Ej, pa mi smo ovdje bili, ej! Pa... Stopu. Se ovo ponavlja, bre, šta je, bre, ovo, jel... Sam ja nadrogiran ili šta? Vidi. Pa ponavlja se sve. Alo. Stvarno mi jasno nije što ovdje trebam da radim. Ovdje smo mi bili. Ovdje smo šetali. Znači... Nema teorije ništa drugo da bude. Marš. Marš. Ovdje nismo bili, ne sjećam se ja ovoga. Okej. Ja ovoga sam, je ovo. Šolja, pa taman da se ukinjem. Šta ti radiš, ej, jebem li ti mamaru baš onako. Jao, ne, gdje mogu da idem, ej! Kakav je on
ono vrisak bio šta je ono vidio, šta mi vrištiš u uši, vidiš to ti ga na grob. Znači skini kožu, skini svoju SK, je li to koža, šta je to? Beži. Ovo nije bre bilo pre ovdje, ej! Šta lupaš, lupali ti ga na groblju, da bol da. To je ovaj ovdje, jao. Se nešto teže, sad će klikćem svako trnulni muda, sad će svako ovo da... Kažem, sad će se ovo klikćem trnulni baš muda, ali baš onako. Našli smo ključ bi trebao za ovo da bude, jel tako? Treba bi. Bolje je da zatvorim vrata, ne znam se. Ne znam se da li ćete majstorica da dođe po mene. Ja, ne. Nisam ja spreman za ovo. O, da ćeš ti mene da jebeš ili ćeš, šta ćeš ti to da radiš? Smo mi? Ne, ovdje smo mi bili, ovo nema veze sve. Okej, šta mi trebamo sad ovdje snijemo? Ne snijemo, to jest da radimo. I ja, zaključili su nas ovdje. Znamo već da će biti nešto loše. Zaključeno, evo ga... Brm. Stalo je taman kad sam došao u sobu. Taman kad sam došao u sobu, isto. Meni ljudi stvarno jasno nije šta je trebamo ovdje da radimo. Ovo se mijenja, gdje god da smo, ne znam, škola, šta, ne. Ja, da. Aha, jest. Lepo za vas. Ovo se otključilo. Kako se nadražim kad mi onako frame rate padne. Prosto ne mogu da ga odolim. Ne. Šta ćeš ti? Mislim da ti se plašim. Nemoj ti ako misliš da se ja plašim. Šta ćeš? Čujem ove drekace napolju. Alo? Baba Rajna, jeli? Se, ljudi, recite mi da li se ovo menja ili sam ja poludeo? Znači, da li se sobe menjaju? Ja sve vreme mislim da se sobe menjaju, brate. Ovo zaključeno. Brate, stvarno, ja uvek mislim da se menjaju. Brate, kako može moj zvuk? Samo ja trebam da kažem. Moja mačka u pozadini. Samo imam da kažem jao i to je. Alo, ti, hvala ti, brate. Hvala, baci pred, baci pred. Ne mogu ti, baci pred. Ovdje će nešto da me ubije, znači to već osjećam. Sad ćete me čujete kako vrištim, ljudi, ne znam, niko. Alo, nadrogirani, šta trebam da radim ovdje?
Ja, grozno sam u igricama. Evo ga, evo su vrata. Ne mogu da... Nema jumpscara. Ja, skinuli su nam kožu dok smo bili živi, jej. Okej, ljudi. Napravljeno. Znači, ja mislim da ima drugi ending. Ja bar mislim da ima drugi ending. Nema teorije da ću opet ovo da igram. Recite u komentarima da li hoćete da nastavim ovu igricu Skinned Alive. Pa da. Nadam se da ste uživali u ovom klipu. Bacite like, share i subscribe. I vidimo se, napišite u komentarima ako vam se dopao klip, napišite ako je sranje klip, što god vi želite. I peace!